šta li se dešava gore na nebu. Da li Prodigy iz Maba Blaze s onim pevačem koji je bljuvo vatru spotu Firestarta. Kad bi uradili zajednički album, to ne bi bilo loše. Tačno mogu da zamislim repere i rejvere kako zajedno kuvaju na certu. Jedni vare ganđo, drugi plešu i tresu se ko da su se stavili u struju. Gaze repere po nogama, ovi ih nabadaju u tokama, im prete i psuju. Ali oni kreću da kuvaju još i luđe, znaju da ne mogu da ih roknu jer su mrtvi. Smeju im se u facu i viču what's up niga. Iako su Englezi boje mladog sira, jedva čekam to nebo, kontan da će da mi se svidi. Samo da otegnem papke i Bog da me vidi. Do tad čuvam rep ko Štreber i Beleške. Repere pojedem za doručak o Bekendex, mada mi se čini da sam ovo negde čuo, tako da sam najverovatnije nekom lajnu ukro. Ali tako je i nasto rep, zato radim po principu leva ruka desni džep. Plus mi niko do sad nije rekao da sam copycat, jer kopiram likove iz USA. Bravo smute pokido si beat, podsjeća me na ranije radove grupe Mav Deep. Al uvek više volim da deknem pa da PMF predstavim preko matre koju već je neko zapišao pa da bacim nove fore. Ko veliki Panja i debeli Đole, u doba kad svi rade trap, ja sam battle rap. Šta bi sad rekao kad bi me vidio Vini Pez, bilo bi pazi sad pravi lunch, smaži crunch, baci punch, vrati funk, razbi sam pasi kat. E sad, što sam ti to ispričao ne znam, pozdrav za Laleta Gutovića i gotova pesma. To je, brate, rap igra, prepoznaju me svi kada odem na pijac.